Na Novosadskom sajmu ovih dana ćete pronaći sve što ne želite da vam ikada zatreba. U moru sanduka različitih boja i kvaliteta, jedan nam je naročito privukao pažnju. U pitanju je sanduk sa rashladnom vitrinom ili popularnije, sanduk sa klima uređajem. To se koristi u letnjem periodu, znači kad su one vrućine, da se izbjegli oni neprijatni mirisi, što kaže, ili gde nema rashladne komore u kapelama. Kod nas još to nije toliko povoju, u Crnoj Gori je to razrađeno više. Da je ovo zaista sajam kao i svaki drugi, pokazuju i priznanja. Veliki šampionski pehar za kvalitet osvojilo je javno komunalno preduzeće Lisije. Interesantno je da su nagrađeni i u kategoriji inovacija, jer su, kako kažu, napravili nešto što do sada niko nije. Napravili smo parte za posmrtnice gde je predviđeno da ispred svake sale za ispraćaj postoji od izuzetno kvalitetnog hrastovog drveta jedan pijadestal sa ručno vezenim jastučićima na kojima bi se nalazile posmrtnice i takođe dobili smo nagradu za inovaciju za držač za krstove koji su naši ljudi izumeli iz praktičnih razloga. Ispostavilo se da on prethodno nije postojao, izuzetno je koristan jer ljudi više nemaju potrebe da drže krstove u rukama. Pehar za kvalitet zaslužio je i drvo Stil Šaronjić, firma koja je ponosna na svoju dugu porodičnu tradiciju. Priznaju da za njih posla uvek ima, ali i da su osetili krizu na svojoj koži. Svuda se osjeća u našoj zemlji kriza, kao i kod nas. Narod gleda da prođe što jeftinije, tako da moramo i da guramo na inostranstvo, da probamo da osvojimo tržište. Nesvakidašnja prezentacija na sajmu izdvaja njih od drugih. Jedinstven na tržištu Balkana je, prema rečima njegovih tvoraca, ovaj aluminijumski kovčeg u dve boje. Nadaju se da će na sajmu pronaći i distributere. Najveća pogodnost je to što je večni sanduk, znači večni kovčeg, legura koja ne može da istruli, nešto što je jedinstveno. I ovaj sajam je za svačiji ukus i svačiji džep, pa tako sanduci koštaju od 7 do 250 hiljada dinara, urne 6 hiljada, dok su crna garderoba i venci od prirodnog i veštačkog cveća jeftiniji. Svakako nije bilo puno zainteresovanih posetilaca. Nakon svega što smo čuli i videli, pravo pitanje je koji izabrati. Mnogi od nas će vam reći da u tom trenutku to neće biti važno, ali oni koji se bave ovim poslom kažu da se i na taj način iskazuje poštovanje prema pokojniku. Za vesti B92 sa sajma pogrebne opreme, Jovana Štetin.